Gospodin Đorđević, evo nas na stadionu Omladine. Samo jednom od proizvoda rada sportskog centra i ja ću započeti ovaj razgovor jednim utiskom koji je u ovom trenutku, ja bih rekao, već osvojio sve one koji vole sport. Da je sportski centar postao pravi stub što se tiče razvoja sporta. Projekti, izgradnje objekata, potom organizacija kompletnog rada, ja bih rekao čak kompletnog rada u nekim klubovima u poslednje vreme, pala je na vaša pleća, preuzimate održavanje nekih terena i tako dalje. Koliko ste vi u ovom trenutku, posebno vi lično, u situaciji da sve to nosite i koliko je moguće da sportski centar dobije tu neku dodatnu energiju koja će biti potrebna da nastavi ovim tempom koji je izuzetan? Pa pre svega da kažem, pored svih ovih obaveza, ja sam još uvek i trener u karate klubu. Ono što sam ja uradio pre neki dan, imali smo licenciranje u Kragujevcu i morao sam da imam lekarski pregled i da kažem, zbog tih svih obaveza ni rezultati mi nisu dobri. Ali ono što je dobro, da sam se kandidovao za najveću licencu, za licencu koju retko kojemo u Srbiji, koja podrazumeva završen fakultet i bar jednog takmičara koji je osvojio evropsku medalju na zvaničkim takmičarima. Znači, ja se uklapam, jedini je vrlo mali broj ljudi je takvih. Ajde da kažem sad šta se sve dešava. Ovog leta je izuzetno burno leto za nas. Imamo redovne aktivnosti, kao što su gradsko kupalište, ako vreme ne ide na ruku, ali tamo imamo puno posla. I stvarno mogu da kažem da smo sve to podigli na viši nivo. Novi zakon o kupalištima izašao, imamo sve spasioce, sve službe i to dobro radi. Imali smo i radimo, već smo započeli, imamo jedno gradilište, to je pitch teren u naselju Prčevac. Iako je lokacija tu gde, po meni nije loše, ima tamo puno dece. Tu nemamo mnogo velikih problema, konzorcijum Made Tigar i Toplota dobro rade i ono što ja sam juče sa njima imao sastanak do 14. septembra, kada je završni rok, će biti ceo projekat završen. Juče smo imali već, pišemo nove projekte za prekograničnu saradnju i evo da vam kažem da završavamo dva velika projekta glavna. Ono što Pirotu fali, jedan od retkih objekata koji fali, imamo atletski klub, to je atletska staza i radit ćemo je, znači, kompletno sa 8 staza će biti glavni projekat. I s tim projektom ćemo konkurisati na sledeću prekograničnu saradnju, a vidimo da nam i termini za decu fale, jer napravili smo pravu malu revoluciju. Više, jako svi pričaju sportska infrastruktura, mi nemamo slobodnog termina više ni jednog sali. Evo kod mene tu sad trenutno moma trener iz košarkaškog kluba, došao je baš zbog tih termina. Fale termini jer je velika masovnost u klubovima. Evo KK Pirot ima 200 člana, kod mene u karateu negde 100, atletika, svi su, znači puno dece trenira i to je onaj naš prvi zadatak. Ajde da navežem, znači fizkulturna sala škole Mladost, nju ćemo kandidovati takođe za prekograničnu saradnju i to će biti dva projekta koja trenutno radimo. Radimo i treći, to su biciklističke staze u samom gradu. Za taj Tigurac smo naši finansijera, to je Tigar Tires, Tigar Michelin, oni su zainteresovani da finansiraju taj projekat, ali imamo problema, ajde da kažem, i to je i sa direkcijom i sa parking servisom, jer oni ne znaju šta će sa tim, moramo ukinuti neka parking mesta, po meni moramo. Ili je interes grada prvo da stvorimo staze za bicikli, da biciklisti idu onako kako treba. Po meni smo mi mali grad za automobile, a pravi po meri za bicikli, za bicikliške staze, imamo tu i ekologiju i ono sve što ide uz to. Trenutno smo najviše zauzeti, to jest ja sam lično zauzeti jer sam dobio možda i tako zadatak od predsednika opštine da tu gde imamo neka žarišta u klubovima, to su bili fudbalski da uradnički. Konsolidujete neke klubove. I ja sam čovjek iz sporta, kad je već 25 godina, tu sam stvarno, su to veliki klubovi od interesu za grad, to su najveći klubovi sa najvećom tradicijom, ali moram da kažem da tu ima svega i svačega. Znači, bili su međuljudski odnosi vrlo loši, mislim da čak ni ti klubovi nisu imali ni neke strategije, nisu imali ni prave vizije. Po meni glavni problem je kod njih previše igrača sa strane, naše škole nisu baš toliko dobro radile, a sada vidim kod Radničkog ima puno mladih igrača Piroćanaca, vidjet ćemo da li će tako ostati. To je otprilike ta strategija i ta vizija koju mi kao lokalna samouprava gradimo. U košarkaškom klubu Pirot, ono što ja isto, kažem, pratio sam, ali nisam baš toliko, otprilike se koncipirala i ta liga se koncipirala na stranim igračima. Sada kada ti igrači odu, kada je trener koji je bio dobar, Zoran, ode, otprilike mi imamo jednu
priču koja, kažem, i nemam mnogo utemeljenja, ali ja sam razgovarao sa prošlim upravnim odborom, sa predsjednom skupštine Sašom Vasićem, i oni imaju svoju priču koja je vrlo realna, znači, i malte ne su u pravu, dobra je to liga, za sada neće svi igrači na dođu iz Beograda, za Beograd će igrati za manje pare, Pirotu treba jedan takav klub i sa takvom ligom. Jedino po meni gde treba sam unapredi radi su, to je rad mladih selekcija, ali i tu su bili, kažem, bilo je svega i svačega, ali smo na kraju, evo imamo popodne večera sastanak starog upravnog odbora, novog upravnog odbora. Ono što je dobro da su svi u pravu, našli smo se na jednoj tački na zajedničku da i svi stvarno hoće da pomognu iskreno klub, i ranije upravni odbor je bio na toj liniji i mislim da su radili stvarno od srca i davali su čak, koliko znam, i svoj novac. I bilo je tu, kažem, stvarno dobre volje da KK Pirot i stvarno svakim čast što su do sada to uradili. Međutim, sada klub trenutno nema ni dinara i oni su zatekli isto takvu situaciju. Otprilike ta liga ipak zahteva jedan budžet malo veći. Mi smo juče kod predsednika opštine imali još jedan sastanak i našli smo neka sredstva mala, minimalna, negde pola miliona ćemo naći sredstva da krene KK Pirot u tu priču. Otprilike je dogovor da Slaviša Svilarov bude novi predsednik košarskog kluba, novi upravni odbor ćemo, evo još uvijek ima, znači tu priče, bio je dr. Sašalić, ja, bili su ljudi iz Tigar Tajresa i oni su još uvijek zainteresovani, sa njima ćemo pričati još dan, dva, sutra je skupština i mislim da ćemo imati zdravu priču za nastavak. Košarkaški klub je klub sa tradicijom, znači i stvarno je dobro što smo ušli u pravi čas. Mislim da smo, ono što je najbolje od svega, da smo napravili jednu dobru priču i pozitivnu atmosferu oko mladog novog trenera, oko Mihajla, što je najbitnije, i mislim da ćemo vrlo brzo krenuti da će oni krenuti sa radom, sa trenizima. Ja ću se povući iz ove cele priče na moju radost, ali mislim da smo ta dva žarišta ugasili, da smo napravili dobru atmosferu za trenere i sada je na upravama i radničkog i košarkaškog kluba da urade svoj pravi posao. Ja mislim da će oni u svakom pogledu to raditi, jer novi zakon o sportu je rigorozan. Vidite da i košarkaški klub Zvezda i Partizan bukvalno se raspadaju. Loša je situacija u celom srpskom sportu. Ni sama država ne zna put gde će ići, da li će to biti privatizacija. Mislim da ni njima nije najjasnije šta će biti. Ali jedno teško vreme za sport, nema sponzora, ajde i to da kažemo, da u Pirotu nijedna firma više ne sponzoriše pirotski sport, da budu desetak malih firmi sa po 30-40 hiljada dinara. U mom klubu, ja pričam sa drugim klubima, bukvalno nema nijednog sponzora. Znači, jedna teška situacija, privreda je u teškoj situaciji, ljudi teško žive i sad održati sport, imati onako velike ambicije, je stvarno vrlo teško. Još dva detalja samo koja karakterišu sportski centar, to je da ste vi prihvatili i održavanje brojnih objekata. Na svakom sportskom objektu imate ljude. Vidim da ste na gradskom stadionu počeli da sređujete, da popravljate mnogo toga što je tamo bilo polomljeno. To je prvi deo. I drugi deo, Kej je postao vaša briga, Kej je u nekim situacijama kad ga šišate kao pravi Vembli. Dakle, ima vas svuda, rekao bih, gde je život, gde su mladi. Pa jeste ono što možda Pirućanci ne zna, sport centar ima, je ustanova sa možda i javno, od svih ustanova i javne preduzeća najmanji broj zapošljenih ljudi, mi imamo 15 zapošljenih, bit će pravi problem kada bude zatvoreni bazen jer nam nisu dozvolili novi broj radnika i stvarno smo kao jedna porodica, mogu da kažem da stvarno smo svi posvećeni tom poslu, zato je takav kej, svaki posao koji mi radimo bukvalno kao da je privatna firma, kao da je porodični posao, jer smo takvu atmosferu napravili. Radimo na gradskom stadionu, menjamo onom u takozvanom kavezu, menjamo kompletnu žicu, nemamo pare za veće investicije. Znam da direkcija radi projekat veštačke trave, bar jednog stadiona, mislim, ovog četvrtog, i rasvete. Mislim da će to ići od tih para, znači ne od budžetskih para, i mi se trudimo da sav taj sportsku infrastrukturu koja je vrlo bitna da tražimo tih drugih nekih donacija od prekogranične saradnje najviše, jer je teško vreme, ove budžetske pare gledamo da stavimo ovde Pirotu i Pirotićancima. A što se tiče Keja, mi smo, znate sam, pre nego što postoja sport centar karate klub, mi smo ga lopatama, kosilicama i čistili sa karatistima, tako da se osjećamo kao da je to deo naske, je stvarno prelep sada, mislim da nikad nije bolji. Sljedeće godine
ćemo gledati, napravimo neki sistem i sada je padala kiša, pa je tako izgleda, znači da se i navodnjava, da se održava, da bude stalno, znači, otprilike onako kako i treba, i mislim da će svake godine biti sve bolje i bolje. Sljedeće godine ćemo to igralište malo popraviti, ali ono što smo mi postigli i što u svakom projektu piše, a ne postižeš uvijek, da taj projekat bude održiv. Znači, sada tu ljudi pešače, bave se sportom i u toku popodneva, kada je hladovina, ima i preko 1000 ljudi i stvarno je dobio svoju namenu za uvijek. Bilo bi mi potrebno ovo vremena da zaokružim sve teme sa vama. Ja sam juče direktora hidroelektrane Pirot na konferenciji za novinare pitao, istakao sam sve bolju saradnju sa njima i pitao za mogućnost eventualno neke kompenzacije da gradsko kupalište konačno bude pirotsko. U tom smislu vidim da je saradnja bolja i da će biti, kako je ona javio, još uspešnijih aktivnosti. Pa jeste, ja kažem, na lokalu ne treba da bude mnogo politike, jer se svi znamo i svi radimo na zajedničkom zadatku. Jer ovo je naš, ovo je neće drugi naše, da brine o nama. Mi smo svi servis, znači sportski centar i hidroelektrana servis Pirućancima da što bolje koriste resurse i gradsko kupalište stvarno Bogom dano. Mi sa njima od početka imamo stvarno dobru saradnju, moram da kažem. Možda smo malo zakasnili sa svim tim, ali evo da kažem da septembra mjeseca planiramo, čim se završi sezona, jedan zajednički sastanak i oni će planirati sredstva neka za gradsko kupalište kako bi unapredili sljedeće godine. Da li će preći u ruke Pirućanaca, po meni treba da pređe. Da bi vi mogli da investirate dalje. Da bi mogli više da investiramo, ako je 2,5 mjeseca naše, ali mislim da nije to pitanje ni za novog direktora, mislim da se to odluče na nekom većem nivou i ne znam koliko možemo mi svi zajednički da utičemo na Đerdap ili na Beograd, da to stvarno postane naše. U svakom slučaju, za sada je dobra priča, funkcionišemo dobro zajedno, slično razmišljamo u korist svih Pirućanaca i mislim da će sljedeće godine imati boljih novih sadržaja i da će kupalište biti još bolje.